Milice, šta ti očekuješ od 2021. ozbiljno? Znači, šta želiš da se dogodi? Mislim, ja mislim da tebe baš mnogo toga čeka. Mislim, ono, ovo smo rekli šta je bilo, ti si period zapravo korone i upotrebila da se oprobaš kao glumica. Tako je, oprobala sam se u glumi i to glavna uloga, već smo pomenuli. Mislim, ne znam da li smo imali nešto do sada, Brena imala svoje filmove. Tako i mislim da je Dragana Mirković imala neku glavnih uloga. Da, svoj film, naravno, Slatko snova. I evo, treće sreće. Februar. Pa mislim da prvo februar. Znači se zov divljina. Da. Tako da ja sam iskoristila negde taj period do sada, čekam emitovanje i iskreno želim da što pre zaboravim ovu ružnu godinu, da prođe ova ružna epizoda i da napokon se bez ustručavanja grlimo, ljubimo, ne znam, znači da možemo da hodamo kao slobodni ljudi, jer nekako imam se utisak da smo u nekom zatvoru. I makoliko bili jaki, neminovno je da stalno osjećaš neki strah među ljude koji je ušao i tako. A jeste, kako nije. Tako da što pre da prođe sve ovo, želim. To ime, evo ga Lukas. Da. Evo ga Lukas Kašlje. Kako li ćemo da se grlimo kad se ne budemo ustručavali? Da, Lukas Kašlje, nadam se da je tuberkuloza. Kao, znaš, da. Šalim se, ja volim crni humor.